Hajde iz umra, tamo. Još sam i dobro. Onda je lijepo. Super. Če ima bravo! Bravo! Ide Dimi! Hvala ti, ovo skupo. Puno troši. Vidite. Bravo! Svi se brzo izgori i bolci. Gdje da brzo izgori? Nije gori! Nestalo goriva, pa mora izgori. Izgorila fabrika karmina. Sad ne znam. E, sad ne. Sad ne. Nemoj, pa što je Ne, ne, ne. Ja ne znam, ne.